Čemu mi danas možemo da verujemo kada ničemu ne možemo da verujemo? Dakle, sve nas je izneverilo, sve je postala lažna vest, sve je navlakuša, sve je fantazija i ništa zapravo nije istina, jer danas živimo u vremenu postistine. Čemu da verujemo kada se ničemu ne može posvetiti mnogo pažnje i kada sve prolazi mimo nas kao kakva utvara? Možda je ovo trenutak, a trajeće on sigurno još neko vreme, kada će neverovanje poroditi novu veru. Ali ne veru u ono na što smo do sad navikli da verujemo. Dakle, kada nam neko nešto kaže, mi pomislimo da je to istina. Dakle, to ćemo morati proveriti. Kada čujemo vest bilo gde, na televiziji, na internetu, morat ćemo proveriti da li je istina ono što se iza nje krije. Ali će možda ovo neverovanje izroditi jednu drugačiju posvećenost istini. Ne da budete prema svemu sumnjičavi, da sve proveravate 100 puta, nego da se oslonite na neke druge tačke u sebi koje će vam sasvim neupitno reći da, ovo jeste istina. Možemo to nazvati intuicijom, možemo to nazvati nečim drugim. Ali možda nam i ovo vreme koje je sa nama ili oko nas govori o tome da nije istina tamo gde mi mislimo da se krije. Istina ne mora biti u čoveku promenljive pažnje, raspoloženja. Istina ne može da se nađe u novinama, na internetu ili na televiziji, već istina mora da bude u onim kucima koje do sada nismo pogledali ili na onim mestima koji su nam se do sad činili nevažnim. Dakle, možda je vreme ili trenutak da pogledamo u svoju intuiciju, same sebe i da procenimo kako se osjećamo u vezi sa nečim. Da li rezonujemo sa tim ili ne, da li nam smeta nečiji pogled, da li se u njemu nešto krije više od onoga što o njemu znamo. I dakle, gde je u stvari istina? Da li je moguće da baš ništa nije istinito što je oko nas ili zapravo istina nije tamo gde smo je do sada tražili?